Danas sam htjela da vam pričam kako je YouTube promijenio moj život sa manje od 500 subscribera. Mislim da u ovom trenutku imam oko 700, ali ovo su dešavanja koja su mene inspirisala da snimim ovaj video i ispričam vama zbog čega je nekako meni baš bilo lijepo što sam počela da se bavim ovim. Sa YouTubeom sam počela da se bavim u avgustu prošle godine, 2023. Ideju da počnem da snimam dobila sam tako što sam zatrudnjela i tražila sam stvari da kupim za bebu. I sećam se, tad sam se baš frustrirala jer kao pitam mamu, ona ne zna jer ono, bila je trudna pre skoro 30 godina. I nekako te tražeći te stvari za bebe, uopšte nisam mogla da nađem informacije o tome šta je dobro. Nisam htjela da bacam ono, novac na neke pokušaje da nađem nešto kvalitetno, a htjela sam naravno samo kvalitetno za svoju bebu. Tako mi je došla ideja da snimam jer kao one frustracije koje sam ja imala pri traženju, i pri tome da ja nisam mogla da nađem za naše tržište, generalno je sve onako kao fokusirano na američko tržište, na europsko tržište. Nisam mogla da nađem, da kažem, dobre informacije s našeg tržišta o tome šta treba kupiti. Obično su kao YouTube kanali bili od nekih radnji, tako da mi to nekako nije bilo relevantno toliko. A na našem tržištu nema toliko YouTubera koji baš pričaju o tome. Tako da sam odlučila da ja počnem s tim. Sećam se, bili smo na moru i ja sam dobila neki napad da hitno moram da nađem bebi kolica i informaciju koja kolica su dobra za nas. Počela sam da tražim i shvatila da ima mali milion opcija i da ja nemam pojma ništa o tome. I sad sam se baš kad sam pitala mamu, ona je bila pozvano, nemam pojma sine, kao bukvalno sam bila prije 30 godina trudna. Drugarici jedna je pričala jedno, druga je pričala drugo. Nekako jednoj drugarici je odgovarala jedna stvar, drugoj drugarici je odgovarala druga stvar. I onda sam bila u fazonu dobro, a pritom nisam, da, i moja sestra je isto bila trudna, baš neposredno pre mene. I onda sam i porodila se. I onda sam baš onako imala iz prve ruke informaciju, ali opet nekako, ne mogu da kažem nedovoljno, ali neko mi je trebalo još kao informacija. Jer kao kolica su osnovna stvar, mi smo non stop šetali Sanija, znači trebalo su mi neka kolica koja non stop ću koristiti. Neka kvalitetna, neka lagana, ovo ono. I bukvalno sam googlala sve vrijeme i smorila se što nema. I onda sam bila pozvana kad sam ja kupila kolica. Bila pozvana, to je to, sad ću ja da snimim video o tome koja kolica treba tražiti za bebu, koje vrste postoje i sve to. I to je bio moj prvi video. Tako da sam odlučila da ću ja to da snimim, kao da druge mame ne bi prolazile, ono, prvi put mame ne bi prolazile kroz to, kroz što sam ja prošla dok sam tražila. Plus, imam mlađu sestru za koju ja dočekam da postane trudna i to sve, i onda nekako sam bila u fazonu dokumentovaću ceo moj proces, da bi sutradan mogla i ona da prođe kroz to, tipa da pogleda i to da bi joj bilo od pomoći. Tako da mi je ona pre svega bila u glavi, također i druge žene koje bi trebalo da postanu trudne. Tako da nekako baš sam bila motivisana time. Tako da mi je YouTube također omogućio da dokumentujem celu moju trudnoću i sve to kroz što sam prošla. Snimajući videe, počela sam da obnavljam gradivo što se komunikacijnih sposobnosti tiče. Mi baš pričamo o slengu i jako mi je bilo teško da onako kao sklopim neku rečenicu koja ima smisla, jer dosta također pričam i na engleskom, moj posao, radim na engleskom jeziku, mahom pričamo, mislim mahom smo pričali na engleskom, ono, 8 sati dnevno. Filmove gledam na engleskom, često i sa engleskim prevodom, YouTube gledam na engleskom, znači bukvalno sve na engleskom, i onda mi je onako rad na YouTube-u omogućio to da povratim, kao da kažem, neke riječi koje sam možda pozaboravljala i nebitno, da makar pričam i one smisleno, mada verovatno i nije nešto smisleno, ali trudim se, stvarno se trudim. Jer počela sam stvarno da gubim sposobnosti da smisleno komuniciram bez da ubacim tipa 10 engleskih riječi. Vjerojatno to i sada radim, ali stvarno se trudim onako da pričam čisto našim jezikom, bez silnih slengova, i vjerojatno mi ne ide baš skroz. I nekad namjerno recimo nešto kažem na engleskom ili ono kao, nekad mi prosto prirodno tako izađe iz glave na engleskom reči, tako da nemojte mi zameriti. Ali u principu da, YouTube mi je dosta pomogao u tome da stvarno malo organizujem svoje misli na našem jeziku i da pričam normalno. Sljedeća stvar oko koje sam mnogo srećna, editovanje videa. Nekako u svom našem kao tech svijetu i to, bukvalno malo te ne sam prestala da pišem olovkom, prestala sam da crtam, nemam vremena ni za što i to. I onda mi je editovanje videa onako omogućilo da nastavim sa tom mojom kreativnom stranom. Posebno mi je bilo lijepo što sam u toku trudnoće nastavila da učim nešto novo. Ja sam ranije znala da radim u Adobe Illustratoru i Adobe Photoshopu i onda mi je sad učenje Adobe Premiere Pro u kome editujem klipove bilo ono kao toliko uzbuđenje i nekako challenge i izazovno baš. Eto, challenge sam neko.
i baš mi je bilo onako izazovno i savladala sam Premiere Pro, naučila sam neke silne efekte da radim i to. Htjela sam da krenem i After Effects da radim, međutim, ko će to da stigne pored bebe, sad nema šanse, ali mislim da bih i to mogla i da kažem da mi YouTube putovanje kao omogućilo i to da naučim da editujem klipove i iskreno sam mnogo srećna oko toga. Također, ne znam, koristila sam i CapCut i ne znam šta još, znači neke druge programčiće. Premiere Pro je onako kao profesionalni program koji stvarno volim da koristim i sviđa mi se što imam, da kažem, znanje u tome. Dobijem neke, eto, kao nove vještine radeći na YouTube-u. YouTube mi je održao osjećaj da radim, pošto sam na bolovanju neko vrijeme, u smislu odgovornosti. To u početku sam izbacivala 2 videa nedeljno, smišljala content i sve to. I onako bila dosljedna, sada izbacujem jednu nedeljno, nekad čak i preskočim neku nedelju, nažalost, zbog toga što stvarno nemamo vremena. I, ali generalno da, YouTube mi je onako održao taj osjećaj odgovornosti kao pojavi se i uradi to i postavi video. Da kažem da nekako kao ne osjećam se, mislim, ružno što kažem tako, ali kad si na trudničkom bolovanju, nekako možda se desi da kreneš da se osjećaš malo beskorisno, kao što ja radim, ne radim ništa jer sam do sada navikla da radim non stop. I onda kao YouTube mi održa taj osjećaj da još uvijek nešto radim. Jer ga generalno posmatram na neki način kao posao. Obavezala sam se da ću da istrajem u tome da nešto radim. Tako da YouTube mi je baš onako, kao što se tako tiše, doprineo tom osjećaju odgovornosti i vrijednosti, da kažem. Da se vratim na kreativnost, YouTube mi je stvarno održao taj osjećaj kreativnosti zato što nekako ja ceo život fotografišem, slikam, crtam i onda editovanjem videa nekako mogu da prikažem tu svoju kreativnu stranu. Baš se osjećam ispunjeno dok editam videa. Zapušeno mi je uvo i nadam se da me normalno čujete. Jako čudno imam osjećaj da pričam, mislim da pričam kroz nos jer pokolno sve vreme mi je osjećaj zaglubljenosti užas. Pomaganje ljudima je bukvalno prva stvar koja me čini srećnom što se tiče rada na YouTube-u, jer nekako sam taj osjećaj kad ja postavim video i kad mi vi napišete ej, kao ja sam ovako ili meni se to desilo, kad delimo iskustva ili kao kad vam znači nešto što sam postavila ili kad vam pomogne neka informacija i to meni to mnogo, mnogo znači. Baš skoro sam baš pričala sa sestrom i bila je u fazonu kao ej, mnogo mi se sviđa kao što sam stavila to za šminkanje, bla, bla, i kao za boju vena, kao pod ton kože i ovo ono. I ja sam bila fazona, stvarno kao ti si to čula. Meni su neke informacije nisu toliko značajne, ali onda kad čuješ da nekom drugom znači, nekako si baš ono srećna. Mislim, ja sam bila baš srećna i ispunjena time kad mi je rekla da je recimo značila ta informacija. Vaši komentari također u videima baš me onako ohrabrio da nastavim dalje i nekako da znam da vam pomažem, zato što meni je mnogo značilo kad sam ja od raznih kanala slušala informacije koje sam kasnije krenula da primenjujem i kao olakšale su mi život i to mi je ono što mi nekako najviše ispunjava. Da znam da sam nekom pomogla. U početku sam snimala video o trudnoći i delila sva svoja iskustva, znači sve najiskrenije. Neke stvari možda sam previše i delila, ono što nije trebalo možda da pričam, ali htjela sam stvarno da podijelim s vama najiskrenije kako se ja osjećam. Kasnije sam delila o porođaju, poslije o bebi, znači sad delim o bebi, delim stvari koje recimo kupujem i možda neke stvari nisu od pomoći, kao ne znam, kozmetika i to. Možda baš nije nešto od pomoći, ali opet možda i jeste kao za uštedu novca, recimo možda nešto vidiš što ti ne odgovara pa budeš u zonu kao ma ne, kao neću da kupim ovo, tako da nekako baš se trudim da svaki video bude onako smislen da bude od pomoći. Ja verujem u Boga i mislim da je deljenje informacija i kao pomoć ljudima najbitnija stvar koju mi radimo i verujem da je pomoć ljudima najveće ostvarivanje jednog čoveka, tako da mislim da je ovo što radim onako baš puno ispunjava i pogotovo kažem vam kad skontam da vama isto pomože, znači bukvalno presrećna sam i da ne bi previše smarala o tome. Samo sam stvarno htjela iskreno da vam kažem kako se osjećam po tom pitanju. Radeći videe na temu trudnoće, upoznala sam mnogo divnih žena, upoznala sam baš puno divnih osoba i s jednom devojkom sam non stop u kontaktu, znači čujemo se svaki dan i ono, mnogo sam srećna zbog toga. Nekako ni ne pomisliš kako stvari mogu da se dese, kao ko bi rekao da na taj način ti možeš da stekneš osobu sa kojom ćeš da se zbližiš. Mnogo sam srećna što preko ove platforme drugačije nekako je odnos nego lupam preko Instagrama ili neke druge platforme, zato što čini se nekako bližom, možda meni tako. Mislim, možda ja tako mislim. Više kao YouTube jeste social media, ali nije toliko. Društvene mreže su nekako mnogo brze i to sve i menjaju se non stop, a YouTube je nekako malo usporeniji i više poličniji. I onda
omogućava mi to, što ja nisam znala, mislim, ko bi to mogao da zna dok ne kreneš da radiš, omogućava mi to da se povežem i sa ljudima. Također i kad čujem vaše iskustva i nekako kao pokušavam da izgledim moj kanal da bude kao neka zajednica gdje mi možemo da delimo informacije, delimo iskustva i to je kao za pomoć jedne drugima, zato što neke stvari, za neke stvari ti samo treba pomoć, kao na primjer prvi put se porađaš, hoćeš da znaš sve moguće informacije. Ja sam autofokus, ali mi radi dobro pošto sam uključila prednju kameru jer bez njenske snimam video, pa bukvalno ne znam da li radi dobro. I na kraju, ono što sam htjela da vam kažem, jer nisam mogla ni da zamislim kako će sve ovo izgledati i kako će stvari teći i koliko ću se ja mijenjati i koliko će se nekako dešavanje odvijati samo zato što sam imala taj YouTube kanal, to je zato što ga imam. Meni se baš sviđa ovo što radim i zato sam i istrajala, mislim, od avgusta mjeseca. Objavljam videe skoro svake nedelje, mislim, da kažem svake nedelje, nekad dva puta nedelju, nekad manje, ali uglavnom ono, 4 puta mjesečno izbacujem video i nekako me baš motiviše kad znam da se vama sviđa to što radim i da je vama od koristi i pomoći i mnogo se onako ohrabrim kad vidim vaše komentare i to mi stvarno neiskrenije mnogo znači zato što, kažem vam, i meni je baš bilo potrebno dok sam bila u trudnoći, dok nisam ništa znala kao da imam nekoga s kim ću da podelim svoje iskustvo ili strahove ili kao razmišljanje ili da čujem ko je kako, gdje je prošao i to. I onda nekako ti svaki taj video znači, na stranu trudnoća možemo da pričamo realno i o lupam IKEA kuhinji, nekog interesuje ceo proces, ja sam bila u fazonu čekaj, nama je bilo mnogo teško što se toga tiče, znači dizanje kredita i sve to nam je proteklo baš teško jer smo išli tamo ovamo i onda sam bukvalno odlučila da snimim ceo detaljan video i o tome kako da digneš kredit za IKEA kuhinju i kupiš IKEA ono, kuhinju, kako da je ne znam, isplaniraš ovo, ono, bukvalno sve detalje. Tako da sam to sve odlučila da podelim s vama i onda čak i kad mi neki video, recimo, loše prođe, onda izbacim neki drugi video i onda mi vi iskomentarišete, ne znam, kao kako vam je super ovo, ono, ili nebitno pomoglo vam je, bla, bla, bla. I onda me to onako motiviše da izbacim dalje, ili moja sestra me podrži, ona mi je definitivno najveća podrška porodica isto, znači, čak i mislim da moja baka gleda moje videe. Tako da, uglavnom, pazim što pričam i zbog porodice jer oni gledaju moje videe. Šalim se. Ali da, mnogo nekako znači kad znaš da te ljudi podržavaju da nastaviš dalje. I kažem vam, čak i kad nekad ono, budem u fazonu dalje da nastavim dalje s ovim, dalje ne zato što ono, kao, nisam sigurna da li ima nekih rezultata, onda se desi stvari da recimo dobijem neki komentar koji me dalje motiviše. Tako da stalno nastavim dalje da snimam. I non stop dolazim na neke nove ideje, a kad ne mogu da dođem na nove ideje, pitam vas, pa mi onda vi date ideje. Nadam se da vam moj kanal stvarno pomaže i da dobijete neke ideje i da je ono kao i kreativan, ali stvarno pre svega od pomoći i da vam je zanimljivo da gledate moje videe i da uživate u ovome što pravim. To bi bilo to. Pogledajte moje ostale videa ako vas interesuju i subscribeujte se na moj kanal ako već niste i ako vam sviđa ovo što radim. I mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!